Napisana je kamera, jebote, čista je kamera. Lave, ustani, zapite, ne! Jel' moguće? Ćao! Koliko neprijatno. Da, baš je neprijatno. Ćao, zdravo. Zdravo. Vrlo neprijatno, izvinite. Jao, ne znam, jao, na što ti izvini, molite. Čekaj, sedi, izvoli, molite, sedi. Hvala. Izvoli, izvoli, damo. Izvoli. Šta će sa kravate? Sedi, sedi. Ne sedi, kad si radila si, šta je se, izvini, sla. Izvini, napio sam se. Pa ga slamom, ne plajero, izvini, molite. Štikla su ti, pokaži štiklu na live. Pa ne mogu sad. Digni nogu. Tako je. Ponela i patike ako je bude... E, pa da, mogla bi da vas skinem. Ne, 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 štikle na dejtu. A što si ti u papućama i čarapama? Jer sam jaše. Šaj se, ženi, molite, neću slavno više. A sam popio jednu... Šta ti je sa kravatom? A? Šta ti je sa kravatom? Da, mogla bi da skineš. Idem u Dubaj, idem u Dubaj, idem da se javim... Bye, bye, bye!